Pričamo o Beogradu, pričamo o modi nekad i sad u našem gradu, pričamo o udruženjima koja se bore za svoje članove i o tome šta sve možemo učiniti da nam svima bude bolje i da se svi dobro osjećamo u svojim branšama. Gospođa Tamara Bakić je sa nama u studiju emisije za Beograd. Pričamo o počecima mode u našem gradu, kako je to nekad izgledalo, a kako to izgleda danas. Dobrodošli. Dobro veče. Pre svega, dakle, početkom 2016. godine, odnosno naredne godine, 50 godina će obeležiti Udruženje manekena Srbije. Kako je to izgledalo pre 50 godina u Pa, pre Beogradu? 50 godina, u stvari možda i 60, jel tako, dok kada smo počinjeli da radimo kao manekeni, nije se znalo kako treba maneken da izgleda. Prosto, mislim, svi su mislili da treba biti samo lep, zgodan i to je dovoljno. Međutim, to nije bilo dovoljno. Potrebne su bile proporcije i još masu stvari koje prate manekena. Tako da, te 66. godine mi smo uspeli da osnujemo udruženje manekena, koje je i do dan danas tu u Francuskoj pet. Međutim, taj nekako nivo te profesije je u stvari se raširio po celom svetu. Naše devojke idu, rade, ali nisu članovi udruženja, što mi je žao, jer bi one trebale da budu, bez obzira kojoj agenciji pripadaju, da budu u udruženju i da nekako na svoj način sada, naravno, sve je otišlo napred i modernizovalo se, da se izbore za nekakva svoja prava. A koja prava? Znači, prvo, one kad postanu članovi udruženja, imaju pravo da uplaćuju svoj staž. Znači, staž im ide, rade 2, 3 godine, 5, nije važno koliko. Jer ima dosta devojaka, kao što je Jelena Mladenović, Ljiljana Tica, ne znam, Ljiljana Erići, koje su se u stvari penzionisale kao manekeni. Znači, to je jedno. Drugo, da se bore za nekakav svoj status u društvu, da bude na višem nivou. Ja danas, čini mi se, kogod nema profesiju, to je maneken. Mislim, a to ne možemo da Da, proverimo ima kako. puno toga. Ili snimi se jedan muzički spot i odmah se naziva u medijima manekenom. Da, Da, tako da malo to da dignu. Jer mi smo stvarno imali veliki ugled, odnosno uživali smo veliki ugled i bili smo to digli dobro. Tad je bila i veća Jugoslavija, je bila, nije samo Srbije i tako dalje. Ali mislim, to sve može. Ali oni moraju sami to da se izbore. Ja mogu da im pomognem. Šta vi možete u ovom Pa trenutku da evo, sad uradite mi za njih koji recimo je u na čelu samom udruženja? udruženju hoćemo da napravimo jedan kurs koji bi bio, to je poziranja, znači modnog poziranja. To je malo nešto više od hodanja. Da ih naučite Da, kako da da poziraju. poziraju. Danas se sve više traže, spotovi se snimaju se katalozi, a mislim da to njih niko ne uči i ne podučava i to bi trebalo Ljiljana Erić, koja je stvarno tu perfekcionista, da radi sa njima i da eto to uradimo. Mi smo nekako zakazali to 17. novembra u 19 sati da dođu do udruženja Francuska 5, pa da vidimo koliki će biti odziv. Tu može i onaj ko je već maneken, znači I da onaj ko dođe. nema I iskustva. ko nema iskustva i ko ima iskustva. Jer to iskustvo poziranje, ja mislim da je to posebno nešto što je u stvari nadogradnja. Eto, ta otprilike. To je to i ja želim da što više tih mladih dođe, da osnujemo ponovo kako da vam kažem, da bude više manekena. Nekad je bilo 100. Ja mislim sad nema 20 ili 30 I manekena. menjaju se i par njih radi Da, posao i to ali je to. dosta rade napolju u svetu, ali oni mogu da budu članovi udruženja. Da. Šta je ono što bi udruženje njima moglo u vidu sigurnosti da pruži? Dakle, one neke stvari koje su vezane za pravni deo ili pak za neku drugu vrstu sigurnosti? Pa eto, može, mislim, naravno, i za pravni mi imali smo uvek i svog advokata, sad momentalno ga nemamo, ali sve to možemo ponovo da nekako stavimo na svoje noge. Mislim da ja sam nekoliko godina, u stvari 10 godina, bila malo odvojena od tog udruženja. Predsednik se razboleo, nažalost, i tako da, mislim, moramo ponovo da napravimo jedan sastanak, da izaberemo nova, potpuno mlade devojke koje bi želele, eto, da nešto urade za svoj,
za svoju profesiju. Da. Verujem da često u novinskim člancima pročitate da je veliki, ne veliki deo, hajde da kažemo, izvestan deo tih takozvanih manekinki se često povezuje i sa nekim drugim, hajde da kažemo, pomalo zabranjenim zanimanjem. Kako vi to vidite danas u Srbiji? Dakle, nekada se manekinski posao nije vezivao za takvu vrstu delatnosti i nekada su manekinke bile vrlo obrazovane i vrlo uspešne, pa, kako da kažem, sa završenim fakultetima. Pa dobro, to bi, da, to bi i danas moglo da, mislim, ne, da bude, da, da bude, naravno. Pa baš zbog toga one treba da se organizuju, znači da brane sebe, svoju profesiju i svoj statut. Drugo, danas sve manje one su plaćene u našoj zemlji, nisu dobro plaćene ili nisu uopšte plaćeni, tako da i to nekako bi moralo ponovo da se vrati na svoje mesto, znači da bez obzira da li je to 50 eura, 100 eura, da se plati devojkama, a ne da im se kaže, znate, pa budite sretni što se pojavljujete. Ja mislim, ne vidim tu nikakvu sreću. Znači, treba u stvari one same, ali to moraju same da shvate, da se one izbore za to da ne kažu da se bave pored manekenstva nekim drugim poslom. Jel tako? I da naravno završe svoje studije ako su studenti. Počelo, da. Jeste. A koji su vaši koraci, udruženja koraci takođe? Dakle, evo, jedan je korak to naučiti devojke da poziraju. Šta su dalje misije? Pozvali ste neke mlade ljude da se okupe. Šta još treba učiniti? Pa, treba dosta toga da se učini, naravno, ali to moramo kroz razgovor sa njima da vidimo šta su njihove želje, šta one žele, kako one uopšte doživljavaju taj svoj posao, bez obzira koliko, znači, on trajao godinu, dve. Ja sam 20 radila, mislim da je to izuzetno, da to jako retko je da maneken radi 20 godina. Ali, eto, borila sam se i izborila da radim 20 godina. Da. Tako da, izvinite. Ništa što kažete, završite. Pa ništa, da. Da. Kako danas vidite modu na ulicama ovoga grada? Beograđanke se često nazivaju najlepšim ženama u Evropi i najbolje možda čak i obučenim s obzirom na budžet koji nam je pristupačan. Pa, znate šta, naša, mislim, mi, odnosno naša nacija, uvek znala dobro da se obuče. Tako mala nacija, toliko nošnji, to znači ipak nekakva tradicija. Mislim da su jako dobro, pogotovo u posljednjih godina, se više sportske oblače preko dana, što mi se dopada. Jer ranije se nekako oblačilo od ujutru do uveče isto, odnosno više večernje i tako. Međutim, sada oni, mislim, idu na to da imaju sportske čizme, da su sportski obučeni. Jako zanimljivih devojaka ima, jako interesantno obučenih. Znači, oni prate modu, ali na svoj način. Da, da. Što se meni dopada. Kada uporedite kroz putovanja po svetu i, verujem, druženja sa ljudima iz iste branše, kako su tamo regulisane njihova prava? Odnosno, jesu li manekinke zaštićenije tamo? Pa sad, znate šta, momentalno ne znam, ali mislim da što se tiče regiona, to je sad moda da se kaže Zagreba, da oni tamo jesu, još uvek to udruženje je dosta dobro, čvrsto, i sad skoro su slavili isto svoje postojanje, zvali su me, međutim nisam bila u prilici da odem jer sam morala da otputujem na drugu stranu. Da. Poslušaju li ove mlade manekinke neki vaš savjet kada razgovarate sa njima? Koliko su, nekako se zna da su bar starije generacije bile više poslušne od ovih današnjih, kako te mlade devojke sa vama kada razgovaraju? Pa ja mislim da sa puno poštovanja razgovaraju i da, mislim, poslušaju savete. Nije to baš tako kao što se priča. Da, da, da. Gospođo Bakić, da mi još jednom onda pozovemo mlade devojke koje imaju iskustva manekinskog i koje nemaju, gde da dođu i kada i šta ih očekuje. Francuska 5, Udruženje manekena Srbije, u 17. u 19. sati. Eto, pa da nauče nešto i da se lagano. Pa izvolite, a mislim, naravno, može i ako ne može, to dana može i sutra i narednih dana. Da. Hvala puno. Hvala i vama.